Da, vratili smo se u studiju i uživali smo ovim prelepim koreografijama i kadrovima medalja koje su osvojile. U studiju mi se pridružila moja draga Queen Tatjana. Ja stalno kažem Queen Tatjana, zašto stvarno jesi Queen. Stvarno jesi Queen i hvala ti što si došla. Hvala, draga moja. Hvala što si me obukla. Nema na čemu, molim te. Molim te, ponesi još neku moju kreaciju. Naravno. Znaš da sam zaljubljena u tvoje kreacije, tako da ovo je jedna od njih. Ti si isto obučena u svoje. Da, ja sam kompletno obučena u svoje kreacije. Kad došla sam malo da reklamiram. Pa nije fair, mogli ste i meni da kažete imam ja tvoje kreacije u ormanu. Da, ona isto kaljuga, ti ja imam istu, pa bilo bi fora da smo došli sve tri u istu. Zamislite da smo došli sve tri u istu, baš tako, baš tako, ti u toj crvenoj stolici je. Eto, ti si slikala za kolekciju, je li tako? Pa ja sam na njoj videla ovu kaljugu. Ne, Nina mi je najbolji model. Znači, moja ideja je generalno bila što se tiče te cele kolekcije da može da se prikaže kako jedan plus size model, mislim model žena, normalne građe i tako dalje, može da izgleda dobro, podjednako dobro u garderobi kao i žena koja je nad čovek. Kao mršavica i posle tri trudnoće. Dobro, ti si ono, baletom se bavila, pa jednostavno... Pa jeste, ali ovo treće dete mi ima neko malo udare tempo, tako da ne stižem da budem drugačija, ali ima tu svega. Ima tu malo genetike, malo metabolizma, malo svega. Svega, da. Tebe sam predstavila, Tanja, kao ženu koja nema tabu temu i koja voli da priča o svemu na društvenim mrežama i svaka ti čast na tome. I ti si sam Instagram pokrenula 2018. baš iz tog razloga. Tako je. Kako je to izgledalo na tom početku? Da li je bilo neki koji su to kritikovali, bili potpuno protiv toga? Pa nije, na početku nije, zato što, mislim, niko me nije pratio. Niko me nije gledao, ja sam opisala. Ja kažem, mnogo je teže doći do kao tih prvih 1000 pratilaca nego kasnije do, mislim, 20 nešto. Da, kasnije samo. A tako da na početku stvarno nije bilo nikakve nikad ni osude, samo je bilo podrške, jer stvarno su se tu onda pronalazile žene kojima je trebalo da prosto vide da neko priča naglas stvari koje sve mi zapravo mislimo, ali nemamo da li snage ili hrabrosti da kažemo. I puno mi puta tako stigne neka poruka, e ti kažeš baš ono što ja mislim, ali nemam hrabrosti da kažem. I to je bila zapravo suština, jer čitava ideja oko tog mog pokretanja tog profila je bila, ja sam bila trudna prvi put 2015-16. godine. Da, 2016. godine sam se porodila u avgustu i u prvoj trudnoći ja sam dobila 30 kila. I to je za mene i moj organizam prosto bio šok nakon porođaja i negde, dok sam bila trudna, pratila sam neke žene koje su isto vreme bile trudne i dok si trudna, sijaš, lepa si, prosto svi ti govore kako si slatka, pa nema veze ako si prosto sve si u stomaku. E, a kad se porodiš u roku 3 dana, kao beba je van stomaka, stomak i dalje tu, kao što, da. Šta se desilo i onda se sećam situacije jedne meni koja je bar meni bila onako prekretnica, a to je da imala sam tu u stanu, ja to stalno pričam, da odem jasno da ja pričam o tome kad me pitaju, ali to stvarno jeste za mene bio taj, da kažem, klik moment, da držim Sergija malog od mesec dana u rukama, još je taj moj porođaj prvi bio jako težak i stresan i imala sam neko veliko gledalo i gledam sebe koja sam sebi ogromna, on je tako mali, onda ja pomislim, Bože, jadno ovo dete ko mu je majka. Samo zato što prosto nisam sebi ličila na sebe. I onda je to bilo, ja sam neko koja sam stvarno uvijek bila i doterana i imala, ok, imala sam ja onako kilo, 2, 3, 5 više kroz čitav život, ali to nije bilo 30 kilo više. I onda mi je stvarno bilo u glavi teško u smislu ili će da bude pukovnik ili će da bude pokojnik. I onda se, hvala Bogu, desilo da je nastao pukovnik, odnosno kraljica. I sam taj moj naziv nije samo za mene, nego za sve žene koje preživljavaju sve ono što preživljavam ja. I svaka majka, da kažem. Tako je. Uglavnom, što se društvenih mreža tiče, na Instagramu imamo baš taj moment da kada je neko trudan, odmah posle maksimum mesec dana taj mora da bude mršav, da ima pločice i to je kao Instagram trudnoća. Tako je. Tako naravno. Pa lepo si rekla, Instagram trudnoća. Znači, Instagram nije realnost. Da, to ljudi verovatno nikako da shvate. To je meni u stvari i bio šok, zato što sve žene koje sam ja pratila, koje smo se negde u relativno slično vreme porodile, su se vratile u svoju prvobitnu građu za 7 dana, znači za 3% od porođaja, da tako kažem. Pa jeste, da. A ja kao, šta ja radim onda, a da to, mislim, ja negde grešim, nešto nije sa mnom u redu. I ispostavilo se da stvarno mnogo žena tako razmišlja i ja do toga, do tih saznanja o tome šta druge žene misle, dolazim tek nakon što moj profil raste i ja o tome govorim javno i onda se žene javljaju i prosto drago im je da imaju mesto gde mogu da se osjećaju dobro u svojoj koži i sa 20 kila manje ili više. Ima i onih koje su pa premršave sebi, pa se javljaju sa istim tim nekim izazovima, samo prosto u drugom smeru.
Da, one koje su mršave, ljudi ih uglavnom pitaju kada ćete više da se ugojite, pojedi nešto, ugoje se. A oni koji su punije, kada ćeš da smršaš, zašto nisi smršala i sl. Ljudi nikako da shvate da su to neke teme koje uopšte ne treba zalaziti, jer nikada ne znaš zašto. Znači, prvo, svako se osjeća, treba da se osjeća dobro u svojoj koži i da ume da se nosi sa tim. Ako želi da smrša, nek se pozabavi tim delom, znači svim svojim unutrašnjim, da porazgovara sa svojim dvojnikom, što bih ja rekla, jer svim imamo jednog postanara u glavi. Postanara u glavi koji nas vuče gore ili vuče dole. Ali uopšte osude na tim društvenim mrežama žene. Prvo, ja sam htjela da kažem da je meni tih prvih meseci, ja sam sebi bila sekundarna. Znači, meni je bilo primarno moje dete. Kod prvog deteta, kažeš? U svakom pričam deta. Daleko od toga da ja nisam sebi bitna, da ne želim da budem doterana, da ću da se odreknem sada, sad ću da izmislim, ali neću da izmislim, nego to je realnost. Frizera, pedikira, manikira, to su neke stvari što ja radim ceo život. Ja ne mislim sad da ja sam rodila dete i sad ja treba da se zapustim i da budem neka, eto, mislim... Naprotiv. Naprotiv. Znači ti živiš, ne životariš, nego živiš punim plućima, samo što ti još lepše. Nije ti ništa oduzeto, samo si dobila još jednu ulogu. Ali ne kažem da treba kad izađem iz porodilišta, jao, jadna, ja kako ću da smršam. Ne, to mi je tad bilo stvarno nebitno, nekako samo dođe. Znači tad mi je prioritet dete, da mi prvo dete izađe. Bude kako treba i sada. Negde sam, čini mi se da je to ovog leta bilo, da si ti okačila sliku u kupaćem. Mislim da je bilo prošlo. Prošlo? Pa da, ja više ne znam. Prošlo, eto. Ne, bilo je ovog. Bilo je ovog. Bilo, bilo. Da, ja ne znam. Bilo je 2020. Ne znam ni da li se dogodilo ili se nije dogodilo. I meni je taj tvoj post bio fenomenalan, jer je toliko žena bilo tebi podrška u tom trenutku, da kao tebi nije problem da se skineš u kupaći. Pre toga je bila neka osuda kod Dunje Jovanić, što ima recimo butke. Da, to je bila neka... Da, bila je ta i nakon toga si ti objavila. Ali vidiš, ta moja objava apsolutno nije imala veze sa tim. Ja se sećam te priče, ali baš ne znam koliko su povezane vremenski. Blizu su jedna druga. Tako da nije moja objava bila odgovor na to. Da, znam, znam. Da, mislim, prosto šta se u stvari dešava? Imam jedan post na temu gde zamišljam trenutak za jedno 15 godina kad će moja Sara, moja prva ćerka, a srednje dete, biti, ne znam, adolescent i negdje ćemo se familijarno, da kažem, družiti na plaži i desit će se neka situacija gde ćemo mi svi želiti da zabeležimo taj trenutak, ona će želiti da se skloni od fotoaparata zato što ne želi da se slika, ne želi da slika svoje telo. I prosto, kako bi ti rekla, žal mi je na duši zbog toga, stvarno. Mislim da su žene generalno prestale da provode vreme sa svojom decom, da uživaju u moru, da idu na bazene da se kupaju, zato što imaju 2, 3, 5, 10, 20 kila više i presede uvijene, često sam vidjela da žene presede uvijene u peškire sa strane i gledaju decu koja se zabavljaju u bazenu. Pa daj uđi u taj bazen. Šta te briga ko će da te vidi? Ti si mi rekla u jednom trenutku da je cijela ta priča krenula kada si ti osvestila određene stvari. Kako si ti došla do toga? Ti si mlada i mama i devojka i jednostavno za te neke stvari osvešćivanja treba vremena i iskustva i sve ostalo. Pa to je bio taj moj moment sa mojim sinom. Tako je bio preloman za mene zato što je bilo... Ili, mislim, ja sam navikla stvarno da budem i doterana i da prosto... I ti uvek izgledaš doterano i kad odeš i do prodavnice i da, u svakom trenutku si doterana. Prosto ja to volim, meni to nije teško, ja to volim i prosto u dan mi je lakše da uđem i lakše mi je sve da radim u toku dana, ako znam da u tom trenutku i tog dana dobro izgledam. A ima i onaj faktor X, znaš. Pa ima ga ona, ona je uvek nasmena. Pa jeste, uvek je nasmena, pozitivna i pleni. Ja sam ju tako upoznala i to je tako ostalo. Koliko se vas dve znate? Pa ne znamo se dugo. Ne znamo se dugo. Mi smo se upoznali u stvari na bazaru, jednom od humanitarnih bazara. Da, tako što je Nina prišla da kupi neke moje haljine. I uzela je jednu u svojoj veličini i uzela je drugu u XL veličini, ali ona toliko želela. Ja sam se vratila. Ja sam uzela tu jednu, pink, sećam se, ja sam izašla i kažem mužu, evo, Bože, trebala sam da uzmem ono drugo haljine. Šta ima veze što nije moja veličina? Znaš da ja sve nosim, stavi i kajiš nešto. On kaže, pa vrati se. Ja kaže, pa zatvaraju. Ja se vraćam i tad naletim na nju i ona kaže, ma evo ti uzmi, evo ti ova, evo ti. On kaže, mi smo njoj nešto dok momente bili slatkim, naravno. U stvarno, oni su blesavi, ja im uzdam. I rekao, ma uzmi ženo, ajde uzmi, nosit ćeš je, olepati, ajde uzmi. Tako smo suštini upoznali.
Nevjerovatno je koliko imate zajedničkih stvari. Recimo, imate sve tri. Sve tri, shvatili smo troje dece. Imate šestero dece. Da, imate... Ćerke Sare. Da, ćerke Sare. Izađete zajedno i šestero dece oko vas. Šta radite? Da, ja Tatjana Vrtić. E, pa imali smo i tu situaciju. Da. U igraonici, pokušaj, da, igraonice. Pa pola je za našim stolom, pola je za tuđim stolom. Moj sin večito ide traži hranu po drugim stolovima. Nešta ko ima da mu da. Ali Sergej je presla da kad ti dođe onako te pogleda, budeš upozorom sveću da ti dam samo me gleda. Kad se spojio sa mojim starim sinom. U njih dvojica. Ta energetska bomba koja se desila oko nas i prosutim kafom. Ja sam bila optimista kako ćemo mi da izađemo tu da popijemo kafu, da se deci igraju igraoni. Međutim, svi su bili oko nas, svuda. I bebe u krilu. Da, bebe u krilu. Drugi put. Prvi put je bila blaža varijanta u toj istoj igranju. Prvi put je bila blaža, drugi put je bila... Meni je u stvari u našem odnosu najinteresantnije to što Nina je apsolutno recimo neko ko je fit, ko je u sportu ceo život. Ja nisam i nas dvoje savršeno funkcioniš. Ali ti imate i tu spojnicu, a to je da si ti 12 godina trenirala ples. Tako, ja sam bavila latinom plesom. Da, imam. Ali ja stvarno nikada ljude nisam delila na mršave, gojazne, ne znam, boja kože. Mislim, nikako. Meni su ili čovek ili nisi. To je moja životna filozofija. Ali nekako deluje mi da i Instagram i generalno društvene mreže da su napravile od toga da moraš da paziš kako se slikaš, moraš da paziš kako izgleda ta fotografija. Malo da je središ, malo da skineš ovo odavde, malo da suziš. Mislim da smo došli do te ere. Ja stvarno ništa ne sužavam, ali slagala bih da se zavljam. Šta ti da suziš? Pa na primjer malo da produžim noge. Noge da produžiš. Pa dobro, sad izmišljam. Molim te, mi smo imali na jednom fotoshootingu u moje kolekcije, imali smo jedan bumerang koji ja čuvam, gde ona u haljini nogama nešto ovako okreće. Znači, noge ovako, ona u jednom delu ekrana, noge ovako. Znači, njene noge, ja ne mogu... Da, i ti hoćeš da ih produžiš. Ne, neću. Kažem, znači ima tu alatki da se pozabaviš šta želiš. Ali ja bih slagala kad bih rekla da mi svi ne volimo lepu fotografiju. Ja volim te prirodne boje, ne ubijam boje što se toga tiče. Ali svi volimo lepe fotografije. I niko, ja sam baš napisala jedan post o tome, naravno, nemam tiraž kao Tatjana, jer sam nova u svemu tome tiraž, ali hoću da kažem, napisala sam baš o toj tim lažnim predstavljanjem Instagram života. Znači, to prvo, ti zavisi u šta ćeš da veruješ. Ako ti veruješ da je sve što pročitaš, da postoji ideali i da je sve tako bajno i sjajno, meni je tebe žao. Znači, to je moj stav. Ja neću okačiti sigurno, sad sam ljuta na dete, mislim, hoću u nekoj usputni priči, ja sam čak i šaljiva na lični račun, sobstveni. Ali ne vidim u poentu da se kače neke, ne znam, strašne teme. Pa dobro, negde treba pričati o svim temama. Ne, sad sam samo iz sebe uletela u usta. Hoću da kažem da stvarno postoje porodice koje ja prva pratim i podržavam i pokušavam da pomognem na svaki mogući način, kojima je potrebna pomoć i koji imaju decu sa nekim problemom ili smetnjama u razvoju. I to je druga strana priče. Znači, uopšte ne pričamo o tome. O tom humanitarnom momentu. Ne, pričamo o tome koliko je Instagram negde uticajan i koliko je on diktira ponašanje društva. Ali evo sad druga strana medalja ove njene priče je to što ja dok nisam počela da kažem da radim Instagram, nisam kapirala da iza svake fotografije stoji otprilike pola sata posla. Nego ja pratim tebe, recimo, ili Ninu i dođem kod vas na profil i sve su slike pune boja. Kako njen dan ima više sunca nego moje. Znaš, sad ona jede nešto lepo, pa se namestila, stavila svoje ovako kaputić preko, a meni taj kaput negde po podu se valja, deca mi to razlače. Znaš, i onda prosto misliš nešto nije u redu s tobom, jer ne znaš da iza te fotografije stoji pola sata posla. I zato mislim da je važno o tome pričati. Ne, to jeste. E pa ja sam baš skoro pričala, znači ne znam kom je teže, tebi ispred kamere ili onog koga maltretiraš tog momenta, pa te ne valja, ma ne, nemam ugao. Pa kako si slikao iza mene kanta? Znači, moje oko sve to vidi. Ne, sviđa mi se. Nije dobar kadar, nije dobar sam. Na primjer, ti ne vidiš razliku. Ne ti, nego taj neko ne vidi razliku. Ja sve vidim, na primjer. Nekako mi deluje da sada u poslednje vreme ljudi mnogo više čitaju ono što se piše ispod slike nego sama slika. I meni se čini, da. Ja se, na primjer, na tome najviše baziram. Meni je mnogo zanimljivije da pročitam te neke sadržaje nego... Najlakše je staviti srce ili... Da, da. A o tom sadržaju ti dosta stvari pišeš. I skoro si objavila video gde kažeš kako se nosiš kada nisi okej.
Da. I tu je bilo neverovatnih reakcija na celu to priču. Kako si došla na ideju? Zato što se žene prosto... Pa, prethodno tom videu je bio jedan video, recimo, nedelju dana pre toga, gde sam ja pričala o tome kako je meni u životu sve u redu. A sam ja upala u neku mišiju rupu i ne osjećam se okej. I onda kao imam grižu savesti, a zašto nisam okej kada nemam nijedan problem u životu? I mislim da se toliko njih u tome pronašlo, da prosto, ok, korona, pandemija, takva nam je bila loša godina, u kući su nam sva deca, mislim, prosto sve vreme, normalno je da ne izlazimo dovoljno napolje, navikli smo da budemo, prosto ljudi smo, treba nam... Da živimo, da putujemo. Treba nam druženje, treba nam neka interakcija. I sve se to onda skupilo i onda ti na kraju, u suštini, niko ti nije bolestan, niko ti nije umro, hvala Bogu, mislim, pričam o sebi, sve je u suštinski u redu, a ti nisi u redu. I onda griža savesti. I onda je taj video isto bio prethodio i onda prosto je prošlo recimo nedelju dana, ja sam malo pozabavila sobom, ustajala ranije, legala ranije, prosto znaš onako neke sitne stvari koje radiš na sebi u toku nedelje, u toku dana, popravilo se malo moje raspoloženje i prosto sam onda podelila kako sam došla do zaključka da je zapravo stvarno u redu da nisi okej. Čak i ako nemaš nikakav problem, u redu je da imaš neke... Tako, imaš pravo da ne budeš okej. Iako ti nemaš problem, a neko treći ima, pa sad... Ali nema tu poređenja. Prosto tvoj problem je tvoj problem, njegov je njegov. Meni je jako žao zbog tuđih problema, ali prosto moji izazovi su ono s čime se ja svakodnevno tako je. I puno se stvarno ljudi pronašlo sa sličnim nekim emocijama i osjećanjima i zato mislim da je važno pričati o stvarima koje su svakodnevne, da ne mislimo svi da nešto radimo pogrešno jer je nama lošije ili jer se osjećamo lošije. Normalno je. Koje su to tabu teme o kojima treba da se priča na mrežama, a ne priča se dovoljno?